Bako, ti ocenjuješ pesme na YouTube, ali tako? Da, tako da ja kao stručna persona na ovom području moram jednostavno, jer znam koliko sad ljudi gleda koji prate moj kanal, moram reći nula za autotune. Aha, a autotune kako bi ocenio? A kao pesmu autotune nisam je čuo, iskreno. Aha, nisi čuo autotune? Ali opet, znaš, jednostavno, ja kad čujem autotune, u pesmi, ja dam nula za autotune. A ne voliš autotune kao efekat? A ne volim autotune kao efekat i smatram da to, mislim... E, daj pusti mu autotune i da vidimo reakciju. Ajde, ocenjivanje uživo, a? Jesi radio reakciju na pesmu Marihuana? Nisam. A Sveta Marija? Njeno. Nismo u crkvi. Dobro. Ne, pa nisi, kako ne znaš jednu pesmu? Koju pesmu? Ne, za Marihuanu mi je rekao, krivo mi je što nisam gleda reakcija. Jel su bile reakcije youtubera na vašu pesmu? Bilo je brda reakcija. Ja ne znam zašto nisam uradio. Kardinalno. Kardinalno. Rek. Ovo si ti! Šta ja bre, Zoki Šumadija? A ne, ali ja sam tebe. A ti igraš? Ja sam samo igrao. Aha, go pesačić. Prvo ocena nula za autotune, ajmo dalje. Mislim da je dosta. Oceni na kanalu, dobro.